Veliki pozdrav svima, danas ćemo pričati kakav mi je telefon zaista potreban. Rački je juče snimio video na ovu temu, pa rekao hajde da snimim ja. Znači danas ćemo pričati o tome kakav mi telefon treba. Ovo ovdje je Tesla 6, malo ćemo kasnije nešto reći o njemu, znači nije recenzija, već ću reći za kako mi ovaj telefon zapravo služi. Ok, zašto ja koristim telefon? Za sve. Jednom prilikom Rački mi je rekao, ja ne znam osobu koja više arči svoj telefon od tebe. Ja sam rekao, šta? Jel da, bio je u pravu. Ovaj telefon, odnosno bilo koji telefon koji koristim, koristim za SMS, chat, pozive, internet. E sad pa isto, koristim Word, koristim Excel na telefonu, imam čak Photoshop, nekad nešto editujem na telefonu i imam kameru koja mi služi nekad da vlogujemo ili da dopunimo neki klip. Kameru ne koristim za selfie. Ne, ne koristim kameru za to. Šta mi je bitno za sve to što koristim? Naravno koristim telefon i da otvorim mail i sve to da čitam komentare na YouTube i da gledam YouTube, logično. E sad, kakav meni telefon zapravo treba? Mora da bude brz i da nema nikakvih bugova. Znači, tražim dosta brz procesor, sad dosta je zgara. U ovom telefonu imam octa-core procesor koji je savršen. MediaTek je procesor, ali sad svi pitate, pa to je MediaTek procesor, da li će raditi dobro? Da, radi odlično MediaTek procesor i jako sam zadovoljan. Ovaj octa-core procesor ruta je jako dobar i retko kad mi zabaguje. E sad što se tiče RAM-a, ovaj telefon ima 2 GB, a meni treba malo više, na primjer 3 ili 4 bi mi završilo poslao skroz. Znači, bitno je da bude brzo, stabilno, da nemam nikakve bugove, da gdje god da sam da mogu da ga iskoristim. Sljedeća stvar što vas vjerojatno zanima jeste kamera. Znači, ne selfie, ne treba mi kamera za selfie, za slikanje, već je nekad samo za vlogove, ali i za to mi nije potrebno pošto imam akcijnu kameru. A što se tiče slikanja, imam Canon 600D i Nikon D70 koji je negdje tamo, mrzim sad da ga tražim. Znači, te dve kamere mi sasvim rade posao. Za snimanje tu je Canon. I za neke vlogove tu će poslužiti ovaj telefon. E sad, da li on ima savršenu kameru? Nema! Kamera bi možda mogla da bude malo bolja od ove, ali kamera i nije toliko bitna. Sljedeća stvar jeste baterija. E sad, ja nisam lik koji će 6 puta dnevno da puni svoj telefon, već sam ja čovjek koji će da arči svoj telefon po ceo dan i hoće da mu baterija traje non stop. Ja sam jedno već menio za godinu dana bateriju na Tesla 6.1. Zašto? Zato što sam je dosta izarčio i namučio. I uzeo sam sad novu, istu bateriju i sad mi cijel dan traje, što je super i meni bolje ne treba. Znači cijel dan mogu da koristim telefon i traje će mi cijel dan baterija, što je super. Znači to mi treba, naprimjer nekih 2 do 3000 mAh, mislim da mi završilo posao. Bitno je da baterija bude jaka, pošto ne želim da stalno držim telefon na punjaču, već da ga držim pored sebe. Što se tiče igrica na ovom telefonu, ne igram puno igrica na telefonu, osim Clash Royale-a. I stvar za kraj koju mislim da nije bitna uopšte, meni jeste jako bitna. Jeste operativni sistem. Naravno, kad je bilo između Androida i iOS-a, uvek bi uzao Android. Da je skuplji 100 evra, a da ima iste specifikacije, Android bi uzao, verujte mi. iPhone nikad neću da kupim. Znači, možda Mac laptop dobri su, odlični su, znači. Ali iPhone nikad neću da kupim. Zašto? Zato što nema podršku za sve aplikacije koje ja koristim. Ali Android. Android, stock Android, radi najbolje od svega. Bar po meni, to sam pričao u videu uz praznu šolju kafe pre jedno par epizoda, imat ćete video tu. Pogledajte video, znači tu sam ispričao zašto je stock Android toliko bolji. Znači ovdje imam čist Android stock, ono, promijenio sam neke ikonice kako se meni sviđaju. I telefon ovaj radi odlično, znači nije sada ga dižem u nebo, nije reklama nikakva. Ako vam treba telefon za ovo što meni služi, slobodno uzmite Tesla 6.1 i radit će vam posao za sada kao što meni radi. Pišite mi obavezno u komentarima kakav telefon vama treba. Nemojte da preterujete da budete meni treba S8 Plus, znači budite iskreni zaista zašto vi koristite vaš telefon i napišite dole u komentarima. To je bilo to, vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!